mnogi su očekivali da će biti oštrija prema tebi i osudili to što nije oštrije komentarisala tebe i vaš odnos kada ti je delila budžet. Ja. Pa kako je počela kad je bila dignuta, bilo je za očekivati. Jer si imao živalo kako drugo biti. Da je najveća tragedija doživjela ovdje stresove, evo, da si mi je pokazala 5%. Ajde da komentariš. Nije zbog mene. Eli je ja sputala? Čekaj, eli ja... To je ona rekla, ali nije, ne sputavam ja nju ovdje da pokaže drugih 90... Ona kad je pošla kući, htjela ti kaže jednu priču, a kad je ostala, rekla ti je drugu priču. Dobro. Samo tako te dikuje. Majo. Hajde njega da čujem, Uroš. Majo, tebi se, tebi se ovdje zamera što ne nastavljaš haos, što si na neki normalan, a ne blag način iznela svoje mišljenje o meni. Znači, Mićo, tebi meni niko ne zamera što se svake dve nedelje brutalno svađamo, a pa stanemo. E, smo se sva... Ne pričamo ni ja ni ona. Ja svi ti vređamo. Znači, ti si ljubav... E, smo se svađali danas, naključe. To svađa, da. Ja i ti nikada ne pijemo kafu. Ne možete gledati, ti danas sa njom besedio sat vremena upušno. Nije, tačno, 20 minuta. Dobro, besedio sam. Priča, znači, kao da se zbirzenu vojske. Može je bavat, jemo. Dobro, ali zamera i ko što ja i Mikica ne nastavljam ili ja i ti ne nastavljamo svađe. Ja smo i ti završili... A ne družim se s njom. A ne i ti na čista cijelu se, ona se žele. Ja se niko ne žele da ti meni, ili ti meni, niko se ne žele. Ja i ti svađamo i tkaj priči. Ali ona je pričala za nekoga ko je nju, znači, urniso u nakazni, to, i onda kad treba to ti obrazi, nego sam pino, da ti kaže da kultura naš bez svađe. Dobro, ali dok svi spavaju pored bazena, nekad i progovorimo par reči, ti i ja. To na nju, to na nju, Uroše, hajde se ovaj pretvori u vašu razu. To su cimerski, dobro, ali ne nastavljamo. Nemo, ja ovdje pođu pored tebe, znači, moram zmeniti. Dobro, Uroše, komentariš i tvoj majin odnos. Da ne ode ovo sad u desetu temu. Zameraju ti što... Po meni joj zameraju što ne nastavlja haos, a ovaj, mislim da ima dovoljno haosa u kući. Ko je slušao i gledao naš razgovor, mislim da si možda sa mnom jedinim imala par normalnih, nezadrugarskih razgovora. I ti i još dve osobe ovdje su jedine osobe koje znaju za moj plan sa nekim napolju i znaju da stvarno neko postoji. A ovi ljudi, ja želim da misle da... Da, ne znam, da mi šalje Žika garderobu, da sam izmislio simpatiju, da sam propali kaskader, da, ne znam, da se drogiram, da sam peder, da sam kockar i to. Ja volim. E, tako da, oj, ja znam neke stvari koje ona meni ispričala, koje nikada ni u najgorim svađama nisam ovdje ispričao, niti ću. I rekao sam danas, ti si mi dala materijal, jer si mi rekla neke stvari to jutro, a u sljedeća 24 časa si pogazila to i ja sam video čemu to vodi i evo, jel sam bio pravo ili ne? Da si mi, da mi je, ona... Dala mi je materijal da je brutalno iskritikuje. Kao što mi je Tamaris dala materijal... Ja sam već rekla, što se tiče toga, ja sam jasno rekla, Urošu... Nisam završio. Da sam tebe. Uglavnom, ja nisam mislila za nikad... Nikada, znači ti konstantno spominješ da sam ja htjela da ti mene izabereš za omiljenu osobu. Ja tebi u životu svome nisam... Da, i da nećeš spavat na kauču, nikada, nikada ti ne... Ne, ti si meni rekao od prvog puta kad si birao omiljenu osobu, prvo si kaže nisi ti, nisam tebe izabrao drugi puču, tralala. Ja sam mi rekla nisam niti očekivala. I onda je bila zezancija kad je Brendon htio ući u hotel i onda ja sam rekla ne, neću, tu je Uroš i Zorica, daj da ih... Brendone, di je Brendon? Ja sam rekla, neugodno mi je, pusti ljude, neka spavaju, mi smo bili na žurci. I onda smo mi došli, ja sam stala na kut i bi krenula je šala. Ja sam rekla, pošto sam vidjela da Uroš spava na kauču, Zorica u krevetu, opet... Ja ne znam, ljudi, ja se volim zezat. Dobro, Majo. Majo, mnogi misle da se tebi Uroš još uvek sviđa. Majo, danas činjenice koje sam ti iznao, ti si sve rekla. Ne, ne su navjela u studiju, jel tako? Da, da. U studiju. Da, u studiju i čim si ušla. Nije tako. U studiju nisam riječi promovala ni u Urošu, ni o nijednom drugom zadrugaru. Ni na jednom. Nikad u životu. Evo, kaže Boki, bio je s njom u studiju. Rekla si. Nikada nisam stvarno. Znači, evo, ako jesam, stavite, stavite, stavite i mene, molim vas, na televiziju. Ako sam ikad rekla, ikada, stavite me i... Rekla. Ti si za ovaj noćni program.
Dobro. Danas sve činjenice koje sam ti izneo, ti se složila, da. Da, prišao sam ti posle 24 sata, rekao sam, ja ne želim te razgovore, te reality flertovanja, od danas smo, dobro jutro, laku noć, da, što ali... se ispostavilo? Da sam bio u pravu, da sam tebe slučajno birao za omiljenu i da je došao utorak i žurka, ti bi pokušala ono što si sa Bilalom, a ja bi te onda brutalno istero napolje i ispao zlikovac. E sad da vam kažem, u svetu i u Zadruzi šeste sezone, gde su dokazani ljudi koji su počinili krivična dela, ili oni što brutalno psuju, vaši zaštitnici, ja biram da budem najveće zlo. Uživajte, eto. Okej, okay. Ja samo želim reći, evo, vidiš, ja sam takva, ja njemu dopuštam, meni je normalno da ovdje u Zadruzi svaki ima svoje mišljenje. Tako ja je. Sam jednostavno razumila i ja prihvaćam da čovjek misli da sam ja možda, da se on meni sviđa, da se ja zaljubljena u njega i tako dalje. Šta je istina? Istina je da definitivno prvo momente da je on meni bio gostivan. Ali Maja, ne možeš da budeš flertuša u realitiju, svatko pravo, a da ti je dečko u zatvoru svatko izlazi ima u februaru. Pravo misliti, ne možeš. Znači, misliti svoje. Kaže, ne možda flertuješ s drugima, a ti dečko u zatvoru. Kako, brate? Tako on kaže. Ja sam takva, ja sam osoba koja, ajmo reći, znači, pa ja tako razgovaram sa ljudima. Znači, flertuša. Flertuša. Ja sam samu sebe tako dobro, nazvala. Majo. Ali ja nemam Majo. Tu nikakvu lošu namjeru i tako sam, dalje. Prihvataš da si takva, dobro. Ispričala mi je da je pod uticajem alkohola imala seksualni odnos u bivšem realitiju. Opet si ponovila istu grešku i meni dala materijal da te usere. Ja kažem da razumijem. Ja tu kriv. Nisi, kriva sam sama sebi. Eto. Da. Dobro. To je to. I ja ne nastavljam. Šta vidiš, matora? I ja ne nastavljam. Vidim dve osobe koje totalno su van onoga što su pričale na početku njihovog druženja. Ne, nego je vama krivo što ne nastavljamo da se svađamo. Ne, ne, meni je to cool. Ja prva sa tobom se ne svađam. Ja nastavljam s tobom. Ja prva sa tobom se ne svađam, ali ne povlačim svoje reči i ne prihvatam izvinjenja. Ja znam na čemu sam s tobom. Ja povlačim s njom da je počinila opet istu grešku. I da je flertuša. I da nije verna devojka. Treba reći nekom šta misliš o njemu, nije to svađa. Ja sam rekao da kažeš šta misliš o njemu, a ne se svađate. Nego ti si to. I rekla sam svoje mišljenje, definitivno. Niču, je li ispala verna devojka? Onda ona ne. Izvoli matera. Ona ne. Je li ustranio alkohol iz života? Ne. Ona slabo. Ja hoću ima da kažem ovako. Je li igra igru? Birala mene Bilala, izvijem. Pa šta hoćete? Na što je fora? Ne trebamo mi ovdje sada da budemo ni previše nastrojeni krvnički ka nekom da bi pokazao da nekoga ne voliš ili da ti je antipatičan i isto tako ne treba sebe. Da, trebaš da imaš svoj stav da kažeš nebitno. Imala sam svađe, tako. A na što je poenta priče? Što i Maja sada pokušava da opravda nešto svoje gdje se postrala po svojim rečima, a i Uroš, ja se sjećam svake reči. Nemeš, dolazi u stan, nikada neću dozvoliti. Čak i ako budemo imali i svađu i ostale stvari. Naprimjer, ja možda isto imam tako neki ta ona reč, što ne znam, kažem, nije bitno tu antipatič, ali jednostavno... Animozitet! Da, ali ne dozvoljavam zbog sebe i zbog nekih drugih stvari. A onda se kupuje mir kratkotrajno. Nije to mir, nije izvini, ispušta... Ja kad kažem izvini, to od srca želim... Matora, ne možeš da braniš neodbranjivo! Ja ne branim nju, ja nju upravo napadam i ti, ona ste mi isti u ovoj priči. Kako ja da je branim? Ti spuštaš loptu prema njoj, ona prema tebi, fejk. Kako ja da je branim? Ne može očima da ga vidi. Kad se napije na devojačkoj večeri, jebe zbilovo. Juče mi je sestra rođena. Juče mi je rekla da je sakrio, ja na primjer, Uroše, ja na primjer nisam znala da si ti zakopo njen džak. Molim. Da, juče mi je rekla da si ti zakopo njen džak u ekonomskom dvorištu. Znam, ali ima tu najviše utjecala na njen ostanak ovdje, da zbog toga htjela se povuče. Meni sinoć reći. Pa to što mene možda neko nije vrijeđao Ivana direktno u facu i što je bio pička, razumiš me? Ne znači, kužiš da zato nije zaslužio da ga ja prozovem za stolom na još gori način. Ja više cijenim ljude koji će meni reći u facu, u lice, svašto nešto, šta god hoće, nego ove. Ma, znaš već šta? A ko je pi koja ti nije vređala, misliš gore? Koja je iza leđa, po čoškovima i tako dalje. Ko je to? Pa recimo prva, znači Miljana Tamara, Sofija i tako dalje. E, to su onda osobe kojima će ja čoškovati reći. I očinu da reći isto. Ako si meni rekla da ti je čovjek zakopo ga za robu, u ego dvoje stoje. To je isto i to je već rečeno. Rekla sam
mu u facu! I šta da radi sada? Skoči na glavu i skače! Ne razumijem, pa puca mi kurac za njega! Ne znamo se. Kako ne znaš, ispred sviju vas je bilo, kad sam rekla da... Niko ne zna o tome. E, jesmo bili smo na ivici fizičkog kontakta, čovjek me za bubicu ovako držao. Pa kako nisam rekla, bilo je poslije lajva. Pa danas to kažeš, kažeš ovo... Komentaš je ova sebe radio, to, pa upravo si zbog, pa to treba da kao, ne kao, pušaj se počinari. Ona je upravo rekla da je draži Uroš koju je vređao, nego ona je vređao i to je mislio još gore. Razumem ja tebe, to. Mićo, ko mi kaže fotuću od najgore, a ne da mi iza leđa dođe i šuti mi ovdje, razumiš mi, a iza leđa onda, a što niste tako? Još odvratnije stvari, vjerovatno, nego što mi ovo reka. Znači, to rade cure ovdje u Zadru. Majo, šta nam treba raditi? Mićo, šta je ona mene uradila? Šta? Joj! Evo šta tu radi, šta? Miljana, nemoj se zabavati! To je... Pa šta tu radila, ne smenjamo, šta? Šta bi joj radila? Pa bila neiskrena. Šta? Ova češu pišu po tebi ženska glava! Nisam ja pišu, nisam. Kako nisam, ona kaže samo evo. Fake, preteško ležanje pored mene u krevetu. Ti kaže... Ti si meni ovako onako, ja kad bude vođen, ja ću vratiti. Te veliki budete ovako onako, dogovaranje sa mnom. Traženje znači zaštite, dogovaranje da budemo zajedno u nekim stvarima. Protiv ljudi koji nam rade stvari ko što je na primjer Uroš. I njoj si to rekao sve i te kako ružno i te kako da je povniš da je ovdje osramotiš, a njemu kao izvini. Ne razumiješ što kako izvini? Nije izvini! Šta smo rekao? Šta smo rekao? Nema izvini! Hvala! Hvala iz godine za jebaj se! Pa hvala, Bože dragi, na sastavku sam! Na čemu hvala? Hvala na izlaganju. Hajde da čujemo i Miki. Izvoli Miki, dobroveče! Ja imam nešto sasvim drugačije da kažem.